Najavljujemo tradicionalno ribarsko veče u Bigovi i Bojana. Kada počinje i šta planiraju sve organizatori? Tako je, Mile, od mnoge manifestacije održavaju se na našem primorju. Svakodnevno nešto najavljujemo. Ne znam, ne možemo stići na sva mjesta, ali tu dođu naši gosti da nam kažu detalje. Jutro sa nama je gospodin Lazarević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama želimo. Ribarsko veče, Bigovo, kad? Ribarsko veče, da, u Bigovi. Mjesna zajednica Glavatičić i Bigovo organizuje ribarsko veče. Ribarsko veče bit će održano u nedelju u 21 čas pa do ranih sati jutarnjih. Do ranih jutarnjih bude. Do koliko bude to? Ajde, molim vas, kažite mi. Pa, kako sve to izgleda? Evo kako mještani ribari iz Bigove se potrudili da uhvate ribu u dovoljnu količinu koja će biti dovoljna za sve turiste. I mi smo sinoć smo bili do kasno u noć na ribanje i uhvatili dio ribe. Nadamo se da će večeras biti još dio i da će to biti... Idete i noćas. Da, i noćas idemo u ribanje i da će to biti dovoljno za sve potrebe koje... Koliko vas pođe u ribanje? Pa, da vam kažem, to je jedno malo specifično ribanje plivaricom. Noća je jako divno kad se nađete na sred mora, na sred zaliva, kad je sve tiho i mirno i vi upalite svoja svjetla i tako namamite ili ne znam kako bih rekao, pridobijete ribu da dođe kod vas i to tako traje nekih 2 sata i onda se sa velikom mrežom se ta mreža se baci, opkoli se riba i onda se kreće postupak dizanja mreže i nešto što je najzanimljivije, riba u mreži. I onda to obećava da će ribarsko veče da bude odlično. Vi kažete, bude oko 1000 ljudi. Šta radite? Kako sve počne? Kažete, do ranih jutarnjih sati. Jel postoji neka, mislim, to je tradicionalna manifestacija, ali jel postoji nešto da znate onako u svakom momentu šta će da se desi i kako ide? Da, naravno, postoji. Postoji. Ribarsko veče, naravno, krene već 10 ili 15 dana prije da se organizuje ribarsko veče, jer nije mala stvar organizati ribarsko veče. Šta bude tu sve osim ribe te noć? Tako, zanimljivo. Biće ribe, biće vina, nešto što je glavno za ribarsko veče u Bigovi. A evo, ja sam se potrudio da to bude sve zanimljivo i za mališane, i za djecu, i za starije, i za srednje. Organizujem već 3-4 godine unazad organizujem sportske igre u toku dana koje počinju u 1 sat i traju do 5-6 sati i tu se okupi 100-200 djece i jako bude interesantno, jako bude i evo ove godine sam se potrudio da bit će DJ u toku dana, bit će muzika već od 1 sat pa do 8 sati kad će početi glavni program. Tako da obezvijedili smo pehare, obezvijedili smo majice, obezvijedili smo razno razne nagrade, diplome, tako da će biti jako interesantno. A je li znaju turisti za manifestaciju ili to budu samo tradicionalni gosti? Da, kako da ne, znaju i to nešto što nas jako, jako raduje. Kad nas ljudi pitaju i kad su srećni, kad se znaju da se u njihovom odmoru u Bigovi nađe ribarsko veče gdje će moći da prisustuju. Evo recimo moji prijatelji iz Modriče, oni dolaze redovno svake godine baš zbog ribarske večere. Baš zbog ribarske večere. Mi vam želimo uspješno ribarsko veče i ove godine, da sve protekne kako treba, da bude dosta ljudi i da uživate do ranih jutarnjih sati kako ste i navikli. Tako je, tako će biti. Sigurno bit će puno ljudi i naravno pozivamo sve da dođu na ribarsko veče. U što većem broju riba i vina je gratis u neograničenim količinama. Od 21, jeste rekli? Tako, 21, 7. augusta. Dobro, hvala vam. Hvala i vama, živjeli.